Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info. Moje ime je Bojan. Naš današnji gost u emisiji je Goran Mitić Mita, fizičar, koji će odgovarati na pitanja gledalaca koji su ostavili svoja pitanja u komentarima ispod zadnjeg videa koji je bio. Da, koliko sam shvatio, ima i fizičkih i metafizičkih pitanja, pa ćemo se boriti. Da krenemo sa pitanjima. Da, hvala na prilici da odgovorimo na pitanje. Gospodine Mitiću, evo prvo pitanje za vas. Mnogi gledoci su izrazili želju da znaju da li se drogirate i ako se drogirate, koju vrstu droge koristite? Pa, ako se misli na one klasične droge koje se, da kažemo, nalaze na spisku tih substanci koje izazivaju zavisnost, to nikada nisam koristio, nekako imao sam to neko jasno uverenje iznutra da to ne treba raditi. Pretpostavljam da je to nešto iz iskustva i nekih prošlih života kada sam možda i imao takva neka iskustva i zapamtio da to ne treba raditi, ali sam u toku svih tih mojih istraživanja spoznao da sam se ja ipak drogirao, ali substancama i pre svega jednom substancom koju mi ne prepoznajemo kao drogu, a to je beli šećer. Kad bi se danas beli šećer uvodio u ishranu, on bi bio upravo klasifikovan u upotrebu, on bi bio klasifikovan kao droga. I to mi ne znamo. Mi samo volimo da jedemo slatko i jedemo ga često, jedemo ga stalno i stalno nas poziva da ga jedemo ponovo. A podsjetio bih na jedan eksperiment koji su radili sa naučnici sa pacovima, gde su pored hrane i vode, znači u kavezu, davali pacovima i kokain. I pacovi su redovno uzimali kokain, onako baš fino su se lepo drogirali, a u jednom trenutku u eksperimentu, u drugom jednom uglu je ubačen beli šećer. Naravno, pacovi su bili zainteresovani da vide šta je to novo, došli su, probali su beli šećer, dopalo im se, pa su išli opet ono između kokaina i belog šećera, da bi na kraju potpuno zapostavili kokain i prešli potpuno na beli šećer. Što je bio jasan dokaz koliko je to, da kažemo, dobra i jaka droga. Tako da preporučujem ljudima da zaista beli šećer izbaci iz upotrebe, jer on stvara zavisnost, on je zaista jedna substanca kojom nas drogiraju. To utiče naravno na mozak i na naš proces razmišljanja. Ima puno prirodnih zaslađivača, ima suvog voća, med je naravno tu, Maltex, pa poštovani gledalci, zadovoljite svoje potrebe za slatkim prirodnim zaslađivačima, nemojte beli šećer, to je rafinisana veštačka namirnica u obliku koja je zaista izaziva narkomaniju. Tako da u tom smislu jesam bio iz neznanja narkoman, kao i mnogi što i danas verovatno jesu. Postoji neki drugi oblici narkomanije, znači zavisnost od interneta jeste jedan oblik zavisnosti. Pratio sam neke studije koje su radile istraživanja na temu gledanja pornografije i to se smatra oblikom narkomanije. Nažalost, to je toliko prisutno, kažu da 100% muškaraca prati, a 70% žena takođe prati, znači to je jedan isto oblik narkomanije gde se stvaraju određeni substancije u našem mozgu koje je zadovoljstvo i traži se uvek više i više, znači postoje i oni oblici koji nisu materijalni, koji su na drugi način, koje mi ne prepoznajemo, ali izazivaju zavisnost. Znači, pazite se tih stvari, pokušajte da vi budete gospodari svog života, a ne da bilo neke supstance ili neki drugi procesi koji su nam, da kažemo, ponuđeni ovako besplatno, ne izvolite, utiču na naš život, jer to zaista utiče na našu svest, utiče na mogućnost razmišljanja i na naše ponašanje. Vredo, hvala. U delu gde smo zamolili gledalce da napišu svoja pitanja, Nebojša Tošić pita, odnosno kaže ovako, kakva je uloga našeg vrata, sem što drži glavu, pa napisao je da je kao nije šala, ne ozbiljno, da li je moguće da vrat ima neku višu funkciju sem očigledne, da li je moguće vrteti DNK, odnosno veza sa DNK nalazi se na oba ramena, na oba lakta i obe šake, da li nešto više zna o tome, ukratko sam napisao da ne ulazim dublje.
Pitanje je vrlo interesantno i očigledno da čovek ima neka znanja koja ja nemam. Znači ja nemam ta konkretna znanja šta se tu događa. Tačno, nisam, znači što se tiče biologije, ok, ono što se učilo u školama i u srednjoj i osnovnoj školi, bio sam dobar đak i učio, ali već ove stvari ne znam. Ali svakako smatram da je zdravlje vrata vrlo bitno, jer prolazi, znači ne samo da je to u pitanju su pršljenovi vratni koji mogu da prave probleme i da drže, ako vrat ne stoji pravilno, znači ako je glava na bilo koji način u nepravilnom položaju, ona će izazivati promene na kompletnoj kičmi, jer će kvariti balans, ravnotežu, znači ono tela, pa će se to kompenzovati nekim drugim iskrivljenjima i tako dalje. Znači bitno je da vrat bude u pravilnom položaju, da bude naravno zdrav. Nisu slučajno one vežbe jutarnje preporučene, još iz vojske smo ih naučili, a ne samo iz vojske nego i ranije. Treba održavati zdravlje vrata, to je znači ona komunikacija, znači krvni sudovi koji hrane mozak, znači glavu i tako dalje. Vrlo je bitno da ta komunikacija sa mozgom, znači da krv u dovoljnim i potrebnim količinama stiže do mozga, onda to znači naravno poboljšava funkciju mozga i sprečava neke druge probleme koje mogu da nastanu zbog poremećaja cirkulacije. Tako da, naravno da je sve bitno. Mi smo, znači čitavo ljudsko telo je jedna savršena biološka mašina koja, gde je sve inženjerski predviđeno šta i kako da radi pravilno, i svakako da moramo da se staramo. Naravno, ono što ja znam da je sva napetost koncentrisana, pogotovo psihička napetost se koncentriše u oblasti ramena, i da je vrlo bitno da čovek relaksira svoje ramena, da ih izmasira ili da pomogne, znači, svom prijatelju, partneru, znači ono, da mu pomogne sa masažom ramena i vrata. To je jako dobro. Jednostavno pazite na kompletno svoje zdravlje. Kažem da ne znam sad sve te konkretne detalje, znači koje čovek zna bolje od mene. Voleo bih da se upoznam više sa tim, nadam se da će biti prilike. Da. Vidu, hvala. Sale Stajić je postavio niz pitanja, odnosno pet pitanja. Pitanje broj 1. Da se odluči ko je stvorio čoveka, kreator, Bog, koji je materializovao sve entitete iz svemira u jedan projekat zvan Zemlja, ili su nas stvorili vanzemaljci, kako je rekao u prošloj emisiji, čak i naslov emisije je da ljudska vrsta stvorena od 12 vrsta različitih rasa vanzemaljaca. Da nam to pojasni, da znamo da li da se molimo Bogu ili vanzemaljcima, ali ozbiljno. Pa, ajde da se podsjetimo osnovnih zakona postojanja kreacije. Znači imamo četiri osnovna zakona postojanja kreacije. Prvi je: ti postojiš zato što postojiš, uvek ćeš da postojiš bez obzira na formu, oblik, sa telom, bez tela, u ovom telu, u onom telu. Drugi zakon je: sve je jedno, jedno je sve. Treći zakon, onako kako ti deluješ prema svojoj okolini, tako će i okolina delovati na tebe. To je zakon akcije i reakcije, zakon karme je baziran na tome. I kroz treći zakon mi učimo, u stvari mi učimo kako se mi ponašamo, kako je naš uticaj, jer ono kako mi utičemo na ono što kažemo na svoju okolinu, tako ona okolina vraća, i na taj način mi učimo u stvari o samima sebi kako mi to se ponašamo u tom što je sve jedno, jedno je sve. I četvrti zakon je sve u večitoj promeni, osim prva tri zakona koji se nikad ne menjaju i nikad ne prestaju da važe. U tom smislu, znači, taj primarni kreator, ono što mi zovemo, da kažemo, Bog u najvišem smislu, ono najviše ja, pošto je Bog je naše sopstveno najviše ja, je u jednom trenutku počeo da se iz jednog deli u mnoštvu. Počela je ta igra različitih, beskrajnih oblika, formi, načina izražavanja. Znači, počela je ta igra, to jedno, Bog je želeo da u večnosti, u beskonačnosti, u besmrtnosti, da vidi sve svoje potencijale, šta može da stvori samoga sebe, kakvu igru može da napravi, i počelo je to kreiranje. Naravno da
da je najveći oblik radosti, ispunjenja i zadovoljstva za bilo koje postojeće biće upravo to kreiranje. I Bog je to, tu sposobnost kreiranja preneo na svu svoju decu koju je stvarao, znači na celokupnu tvorevinu. U tom smislu postoje znači ta bića koja idu svemirom i na svim objektima pokušavaju da stvore život. U uslovima kakvi se da kažemo stvaraju na određenim planetama, čak života ima na zvezdama, znači nije to sve materijalni život kakav mi zamišljamo koji imamo ovde, pa sad mislimo da ne može da postoji i na zvezdi, može da postoji i na zvezdama i postoji. I naravno da je toj svoj deci dao moć kreacije i kreiranja. I kroz svoju decu Bog ispoljava sebe. Mi sad to možda kažemo vanzemaljci, ali svi smo mi vanzemaljci. Nema ovde zemaljaca, svi smo mi u jednom trenutku došli na ovu planetu kada je ona, da kažemo, došla u stanje da može da podrži život onaka kakav je se formirao ovde. Naša planeta je izuzetno po tome što ima veliku količinu vode, što je vrlo bitno jer u svim tim mojim traganjima o tome šta je voda, od memorije vode, od toga da možemo da razgovaramo sa vodom, da možemo da komuniciramo i svih drugih neobičnih osobina, moj zaključak da kažemo da je voda materijalnost čiste svesti, znači kao što je naša telesnost, da kažem materijalnost naše duše, tako ja vodu smatram da je to materijalnost čiste svesti, božanske svesti. Tako da su tu ti kreatori, da kažemo, Božja deca, kreatori života po univerzumu, učestvovali u ovom projektu koji je zaista izuzetan projekat. Planeta Zemlja je jedan izuzetan projekat, gde su svi oblici života univerzuma, znači u nematerijalnom obliku, ovde predstavljeni u materijalnom obliku kroz DNK, i znači sve ono što mi možemo kao oblik života, bilo koja vrsta, znači od, da kažemo, od mikroba pa do najvećih životinja koje mi posjedujemo, koje možemo da vidimo na planeti, su dominantni oblik života negde na nekom nebeskom telu, univerzumu. Planeta Zemlja je znači napravljena kao biblioteka tog života. Kao kad vidite biblioteku i možete da nađete bilo koju knjigu koja vam treba, koja je napisana i tako dalje. Tako je ovaj projekat napravljen da tu može da se dođe i da se to, da kažemo, iskusi i da se to vidi na jednom mestu i to kroz DNK. Samo da vas prekinem na kratko. Okay. Ako je to biblioteka, to znači da oni može da dođu i da uzmu bilo kog čovjeka s ove planete i da ga odvedu. Pa, planeta Zemlja je napravljena da kažemo, se nalazi u zoni slobodne volje. To je isto jedan vrlo, vrlo interesantan eksperiment, znači, koji je Bog u jednom trenutku, kako su se njegova deca, da kažemo, rasla, razvijala, podizala u svesti. To vam je kao kad malo dete se rodi, pa prvo ga držite ono u kolevci, pa u krevetiću, pa u sobi, pa onda po kući, pa u dvorištu, pa onda izlazi na ulicu, znači dajete mu sve više i više slobode kako dete raste i kako napreduje u svoje svesti. Tako i ovde napravljen taj, da kažemo, eksperiment ograničene slobodne volje, gde su različita bića, znači mogla da dožive to, da iskuse šta je to, kako to izgleda imati slobodnu volju i izabrati ovo ili ono, izabrati nektar ili otrov. Pa nam se desilo da smo pogrešili, znači ta priča o čovekovom padu je prisutna u svim, da kažemo, religijama, da se desio, to je priča o Adamu i Evi i njihovom izgnanstvu iz raja, odnosno znači ispadanju iz raja i tako dalje, zbog te neke duhovne greške koje su napravili. Ali cela ta priča, znači, ako se tako nešto događa, znači postoji mogućnost da se tako nešto desi. I mi imamo priče da neki ljudi su, da kažemo, na neki način odvođeni na neki svemirski brod, ima svedoka koji tome pričaju, da su tamo s njima rađeni neki eksperimenti ili da su možda odvedeni i da se više nikada nisu pojavili. Ali u principu se to događa tako što postoji nekakav dogovor o tome, za koji mi možda i svesno ne znamo, jer smo mi, da kažemo, ovaj život prihvatili tako što smo videli film svoga života, složili se sa njim, Bog je to odobrio kao najbolju inkarnaciju za nas i onda smo se tek rodili.
Tako da ne možemo da kažemo da tu može baš svako sve da uradi, ali do jednog nivoa u univerzumu postoji dualnost. To je sad priča o anđelima i demonima, priča o kosmičkim bogovima, koji su, da kažemo, kako su na istoku predstavljeni, a mi ih, da kažem, zovemo anđelima, znači božanskim silama koje su kreatori, koji su, ono što se kaže, znaju i prepoznaju jedinstvo života i idu putem ljubavi, i drugi oblik života koji ide putem sile i moći, i ono što bi Njegoš rekao, kome zakon leži u topuzu, tragovi mu smrdene čoveštvom, koji putem sile i dominacije u stvari se ponašaju demonski, odnosno negativno, da kažemo, to je mračna strana. I tu do tog nekog nivoa postoji ta neka igra između Božje, da kažemo, dobre i loše dece. Eto, i Bog kao roditelj ima takav usud da i on ima ovaj dobru i lošu decu. Ali on naravno voli svu svoju decu podjednako i ovaj brine se o njima i pokušava da ih dovede, da kažemo, na pravi put i do njihove najviše svesti. Naravno da dobru decu blagosilja različitim, ovaj, da kažemo, darovima i poklonima u odnosu na lošu decu, upravo zato što je to način kako se deca vaspitavaju. Tako da postoji mogućnost da se nešto desi, što možda i nije predviđeno. Zato svako ljudsko biće ima anđela čuvara i zato bi trebalo da se moli za zaštitu, jer upravo zbog te dualnosti, znači, postoji ta bića, nisu to samo demoni, postoji više različitih vrsta bića koja ovaj, da kažemo, pripadaju toj strani koja samo ceni moć i silu i dominaciju, znači tu nema osjećaja jedinstva, nema osjećaja ljubavi. Naravno da i ta bića imaju svoje duhovne učitelje, da se i oni razvijaju i to sve, ali ima tu i ovaj, da kažemo, pojedinaca koji zaista mogu da nanesu štetu i ovaj naprave probleme ljudima. Tako da je potrebno se čovjek moli za zaštitu, znači Bogu. Nema potrebe da čovjek, može čovjek da se moli i svom anđelu, može da se moli, ako je to pitanje, znači ono, da li vanzemaljcima ili Bogu, ali možete vi da se molite, da kažemo, stražaru na kapi, da se nešto spusti ili tako dalje, ali ako poznajete, ako imate direktan pristup, a imamo direktan pristup do direktora firme, a to bi recimo bio Bog u ovom slučaju, znači mi Boga nosimo u svom srcu i ako se tu usmeri molitva, onda mi direktno idemo kod broja 1, što bi se reklo, i onda će on samo da kaže čuvaru, pustite ovog ili zaštitite ga i tako dalje. Znači, moja preporuka je da se direktno ide, znači, na najviši nivo, znači direktno Bogu koji je u nama. Znači, u tome je suština ovaj, tog odnosa čoveka prema Bogu, da prepozna gde je Bog. Jer ja sam, da kažem, krenuo kao ateista, dete komunizma, znači nauka je bila objašnjenje za sve. Pa se onda došlo do toga, znači, od ateizma potpunog nema Boga, jer to je samo za nekoga ko ne zna nauku. Do toga kad sam seo sa fenomenom smrti i počeo da proučavam taj fenomen iz straha od smrti i pitanja šta je, pa čemu je ono, šta je straha života, ako mi moramo da umremo, zašto se rađamo, šta se ovde događa. Da sam onda, proučavajući sve te neke knjige na koje sam naišao, život posle života, paralelni svetovi i tako dalje, video da postoje dokumentovani ovaj slučajevi, da kažemo, nekih ne fizičkih, nematerijalnih događaja koje nauka ne može da objasni ili uopšte nisu u domenu nauke, ali oni postoje. Ja sam ih osetio da su to zaista ovaj istinite stvari. Koji su to slučajevi? Pa slučajevi pojavljivanja, znači, u različitim vremenima, putovanja kroz vreme, pa duhovi, pa prikaze, pa onda ta komunikacija između sveta živih i mrtvih, koja se na neki način kroz šamane, kroz magiju ili već kako obavljaju. Znači, ja sam shvatio da tu ima nešto drugo koje nije materijalno, znači koje je nešto iznad materijalnog, i sad, znači, od
postoji ono što se kaže jedna stolica u kojoj se sedi ono kao materializam i nauka, pa sad ima nešto što je nematerijalno, što je izvan nauke, što nauka ne objašnjava, da bi onda kroz svoj lični duhovni život, kroz molitvu, kroz meditaciju, ja uspeo da nađem to božansko u sebi i da postavim komunikaciju, znači može da se komunicira, može da se priča, može da se pita, da se dobiju naravno odgovori za sve ono što čovek, što ga muči, što ima potrebu da zna. I onda kad čovek nađe Boga u sebi, on onda vidi da nema ničega osim Boga, da je Bog u svemu. Znači, legitimno je da čovek bude u stanju svesti gde nema Boga, pa onda, pa dobro, nešto ima. To je sad druga pozicija, ima nešto, ne znači da je to Bog, ali nešto ima što je nematerijalno. I, da kažemo, treća pozicija, treća stolica u kojoj može da sedi je da nema ničega osim Boga. I ja sam eto imao to iskustvo, sam u ovom životu prošao kroz sva tri stanja i potpuno razumem ljude koji kažu ma nema Boga, pa ja sam bio tu, znači to je potpuno legitimno stanje svesti i to su ubeđenja. Ubeđenje su uvek samoostvariva i ne treba gubiti ni vremena ni energije na ubeđivanje drugih ljudi da je drugačije nešto njihovog ubeđenja. To sam potpuno shvatio da je to gubljenje, zaista gubljenje vremena i energije. Čovek veruje u to što veruje, čak ni sam Bog ne može da ga ubedi da postoji. Prema tome, potrebno je vreme, potrebno su iskustva, svi smo mi na različitim nivoima svesti, pa prolazimo kroz iskustva koja su nam potrebna, učimo lekcije koje su potrebne. Tako da, od, da kažemo, nekog svesti, od nekog stanja svesti gde nema ničega osim materijalnosti, ako se čovjek nalazi u stanju svesti gde kaže ima nečega, onda bi možda mogao da se on moli anđelima, pa čak i vanzemaljcima ako hoće i tako dalje, ali ako dođe do nivoa svesti gde vidi da je Bog u njemu i da shvati da ako je to, da je to u njemu i da je to svuda u svemu, onda uopšte nema potrebe nikakve druge osim da se moli direktno Bogu, znači svom najvišem ja. Jer Bog je naše najviše ja, ono se nalazi u našem nesvesnom i trebamo da ga osvestimo. Zato svi u nešto verujemo, jer mi imamo, znači u našoj podsvesti mi znamo da postoji nešto tako, neko nešto najviše ja koje je sveprisutno, sve moguće, sve znajuće, znači večno, besmrtno, beskonačno. I mi samo trebamo kroz svoj život i taj duhovni napredak da to sve osvestimo. Čovek je budući Bog, svako ljudsko biće je budući Bog. I kad se pita ono kao, pa je li ima jedan Bog ili ima više bogova ili kakva situacija, najtačniji, da kažemo, najpravilniji odgovor je da ima onoliko bogova koliko ima ljudskih bića. Jer će svako ljudsko biće u svom nekom životu dostići tu svoju najvišu svest i shvatiti, pa to sam ja. Mi sve vreme tražimo da spoznamo šta je Bog, a onda kad dođe ta vrhunska spoznaja, kažu oni koji su to dostigli, kažu, pa to sam ja. To je to. Tako da, u zavisnosti od nivoa svesti može da bude i ovako i onako, to sad je individualno, ali nije pogrešno da se radi i ovako i onako. Znači, molite se ili molite se onim, da kažemo, entitetima ili bićima u koja vi verujete, znači u ono što vi, znači vera je najvažnija stvar. Znači, mi ako verujemo, pojedini ljudi veruju da im iako mi nismo mesojedi, pojedini ljudi veruju da će im meso dati snagu, ne znam i ta sposobnost, i onda im ta vera daje tu energiju, a ne samo meso koje u stvari nije za našu ishranu, nažalost, zakiseljuje naš organizam i čini nas bolesnim i da kažem, ruinira naše zdravlje na mnogo načina. Tako da, vrlo je bitno da ono u šta vi verujete, da se tome molite. Tu je najveća snaga i onda se vremenom vaša svest rasti, pa ako ste se molili anđelu svome, zaštitniku ili ne znam kom drugom entitetu, nekom svecu, ako slavite neku slavu, sve je to okej. To će funkcionisati samo ako je vaša vera jaka. A ako dođete na nivo, znači da prepoznate i otkrijete Boga u sebi, da se s njim povežete, onda idete direktno ka Bogu, verujte, nijedan anđeo ili svetac se neće zbog toga naljutiti, jer je sve jedno i jedno je sve. Tako da mislim da bi to bio odgovor na postavljeno pitanje. U redu, hvala. Sale Stajić, pitanje broj 2. Kako je pre 30 godina došao uopšte na ideju da ne jede meso?
Pa ovako, ja čitav moj život, ja nisam bio ljubitelj mesa. Kuvano meso i tako neke stvari sam zaista izbjegavao. Najviše sam, ako sam jeo roštilj, jeo sam i konzerve, ono, paštete, mesni narezak, to je išlo, naravno, ribu. Ali, dosta sam čitao, onda sam se jednu trenutku našao sa nekakvim zdravstvenim problemima, relativno rano, i tu su bile neke analize, tu je bila neka upala, ne znam, ja nešto krvarenje sa, vezano za urinarni trakt. Sve je kao bilo okej, ali to se povremeno pojavljivalo i ja sam se onda pitao, pa čekaj, kako to sad svi analize pokazuju da je sve okej, a ovamo ja imam iskustva da u nekim situacijama nije okej. I onda sam se ja zauzeo da ja sam razlučim to, pošto sam vidio da medicina ne može to da razluči. I onda sam naišao na knjigu makrobiotika, znači ono, taj makrobiotički pristup lečenjem makrobiotikom, Michia Kushia. I tu sam ja počeo da shvatam koje namirnice, kako deluju, šta je za nas, šta nije, znači to su neka iskustva, vrlo da kažemo praktična i mudra iskustva, i tu sam shvatio da je meso nešto što nije za nas. Mi nismo mesojedi, ni po strukturi zuba, ni po, da kažemo, kiselini, ono, da kažemo, koncentraciji kiseline, ni po dužini svojih creva, mi nismo mesojedi. Mi naravno nismo ni biljojedi, mi ne pasemo travu, mi smo plodojedi, to je vrlo bitna stvar. Znači, mi smo plodojedi, mi jedemo plodove. Mi ne pasemo travu, nego mi jedemo plod, ako je to jagoda, mi jedemo jagodu, ako je to žitarica, mi jedemo ono zrno, ako je to jabuka, mi jedemo plod, a ne jedemo, ne brstimo lišće i tako dalje. Znači, mi smo plodojedi i jednostavno tu je nastala jedna promena u mom razmišljanju i uopšte prihvatanju i shvatanju celokupnog života, kakav je taj lanac ishrane, kako sve to postoji. Znači, jednostavno, biljke su te koje su date za Bogom dane da stvaraju hranu, jer one iz sunčevog, znači, zračenja i svetlosti, znači putem fotosinteze, stvaraju, znači, skrobove, šećere, voćine i tako dalje, znači stvaraju svu hranu koja je potrebna svim živim bićima. Tu je, znači, ono 100% energije dato sunčeve, jer ipak sva energija dolazi sa sunca, i ako mi sad ne jedemo iz tog prvog lanca ishrane, znači koji je ono prvog nivoa, znači biljnog, nego sad mi jedemo biljojede, oni su, jedući biljke, deo je te energije morali da uzmu za svoj život i postojanje. Znači, tu je već smanjen nivo energije koji mi dobijemo sa sunca. A zašto se uopšte meso jedi ne jedu? Pa zato što tu više uopšte nema sunčeve energije. Znači, mi ne jedemo meso jedan, samo jedemo meso biljojede. Tako da treba ići na biljnu hranu, na hranu koja je, ono, da kažemo, Bogom dana za ono što nama treba za život. Meso kao meso zakišeljuje naš organizam, čim nam pH vrednost pada, ide ka kiselom, tu odmah dolazi do razvoja bakterija, virusa, gljivica, i to nas napada, znači mikroorganizam se napada na svaki mogući način, tu se onda razvijaju i kanceri i svi mogući problemi. Treba biti blago alkalizovan. E sad, idealno je da bude čak i preko 8, a da, kao kažu, e sad, normalno je da je 7,40 i ne znam koliko i tako dalje, ali to je kod čoveka koji zaista ne živi zdravo i jede ovu rafinisanu hranu i mesa, meša sve i svašta, pa i uključujući razna mesa. Idealno je da bude 8 i malo preko 8, jer u tom stanju, znači kada smo mi blago bazni, onda je sve pod kontrolom, znači nema tog, znači pod kontrolom su i bakterije i gljivice i virusi, znači nema tog, da kažemo, nekog finog, nevidljivog, da kažemo, rata u nama, sa životom koji je ono sve prisutno, znači mi onda živimo u skladu, imamo prirodnu zaštitu. I to omogućava ljudima da kvalitetno i dugo žive. Što se tiče samog mesa, jednu interesantnu stvar sam našao kroz svoje istraživanje, recimo Kinezi su imali način kako da neke, ono što se danas zove VIP, znači VIP persone, koje su nešto zgrešile i sad treba ih eliminisati, ali nikako ne dolazi u obzir da budu pogubljeni ili na neki način procesuirani da to izazove neki problem.
oni su bili nekoliko meseci hranjeni isključivo i samo meso. To je dovodilo do tolikog zakišeljenja njihovog organizma da su oni bukvalno stradali od bolesti izazvanih virusima, bakterijama i gljivicama i onda, eto, ljudi su umrli, niko ih nije ubio, hranjeni su, znači imali su hranu, sve, takva im je sudbina i tako dalje. U stvari to je bio jedan elegantan način eliminacije. Ali, pošto mi ne jedemo samo meso kao isključivo meso, nego jedemo i skrobove i neke druge stvari, onda se to samo u vremenu provlači, ali mi sami sebe ubijemo na taj način. Pored tih nekih, da kažemo, namirnica koje mi unosimo ili hrane koje unosimo, koje nas ozbiljno, koje nam remeti pH, koje nam zakišeljuje, nije to samo meso. Beli šećer je isto jedan od velikih, da kažemo, zakiseljevača našeg organizma, zato ga treba izbjegavati totalno. Ne samo da utiče kao droga na našu svest, nego nas i ozbiljno, znači, zakišeljava organizam. Druge stvari koje su, da kažemo, mi na žalost... Mogu samo da sprekinem nekako, ako je beli šećer opasan, recimo beli šećer kao beli šećer, šta je opasnije, taj šećer ili šećer koji se nalazi u slatkišima koje kupujemo? Odnosno, ali pazite, mi mislimo da... Mi uopšte ne shvatamo koliko je velika upotreba šećera. Znači, šećera ima tamo i gde nama uopšte ne pada na pamet da bi trebalo da bude ili da bi moglo da bude šećer. Kao, na primjer, u kiselim krastavcima. Ma nema gde ga nema. Znači, stručnjaci za ishranu u Americi su radili istraživanje. Znači, oni tamo imaju preko 360.000 registrovanih prehrambenih proizvoda. I onda su ispitivali u koliko procentualno njih ima ozbiljnih količina šećera. I našli su da je to preko 80%. U preko 80% proizvoda, znači raznoraznih, za koje nikad, što kažete, odakle sad u kiselim krastavcima šećer. Znači, šećer se dodaje i tamo. I oni su došli do zaključka da je to toliko strašno, i da li su, bukvalno ja sam gledao te videe, dali su svoje mišljenje i rekli su da je ovo nama neka druga zemlja uradila, to bi bilo ravno objavi rata, kakav to poguban uticaj ima na stanovništvo. Ali pošto su to njihove sopstvene kompanije i njihova sopstvena zemlja učinila, kako to onda nazvati? Znači, to je nešto što je toliko drastično i toliko opasno. Znači, šećera ima tamo gde uopšte ne pomišljamo da može da ga ima. Ali to je problem sa onim što mi jedemo hranu koja je industrijska, koja nije proizvedena prirodnim putem, znači nije to ni ubrano iz bašte, niti kupljeno na pijaci, pa spremljeno, nego je to nešto što je, da kažemo, puno šećer je jedan od odličnih konzervanasa, pa i sami znate kad se prave slatka i tako dalje, znači džemovi, pekmezi, da se tu mnogo šećera ubacuje. Zašto? Pa ne kvari se. Pa zašto se ne kvari? Pa zato što to eliminiše sve moguće potencijalne agresore koji bi mogli da to ubuđuje, da pokvare. Znači, to je toliko moćna stvar i opasna, ali je opasna i za nas. Tako da, kroz tu procesiranu hranu, industrijsku hranu, mi unosimo toliko mnogo šećera za koje uopšte nismo svesni da ga unosimo. U tome je problem. Znači, ajmo na pijacu, ajmo da kupimo, pa ajmo da kupimo od nekog komšije ili nekog seljaka koga znamo. Svi smo mi nekako vezani za selo, znači imamo rodbinu, imamo neke prijatelje ili odemo pa se upoznamo, ajmo da kupujemo hranu za koju znamo poreklo i da je mi pripremamo, da ne bude to ono gotovo tegla, pogotovo ne konzerve i tako dalje, ali tu su uvek prisutni aditivi, tu su prisutni, znači, razni konzervansi, pa kad vidite ono, ovo je ono, emulgatori, majko, mila, pa ja sam imao i nekakav spisak i sad ga negde imam, šta koji emulgator izaziva, pa to je horor šta se tu događa. Znači, jednostavno, to su supstance koje vas ne ubijaju momentalno, ali imaju kumulativno dejstvo. Znači, one se akumuliraju u organizmu i samo je pitanje vremena kada će izazvati problem. Znači, to nije pitanje da li će, nego samo kada će izazvati problem. Zato ja pozivam ljude da uzmu ishranu, kao što sam ja u jednom trenutku uzeo svoje zdravlje u svoje ruke, da vidim, pa čekaj, ako medicina kaže da je sve okej, a ja vidim da nije sve okej, znači ne može medicina da mi reši problem, moram ja da se pobrinem. I da, knjiga se zvala Ishrana protiv raka, da, makrobiotika ishrana protiv raka, Michija Kušija, i posle neke druge stvari, znači ja sam onda shvatio kako ti mehanizmi deluju i kako čovek može da
utiče na svoje zdravlje. Tako što će da se edukuje, znači edukacija je tu presudna stvar da se nauči i da se onda to i živi. Jer jedna je stvar da vi nešto znate, a druga je stvar da to i primenjujete da živite. Jer da kažemo, džabe ako vi nešto znate, ali ga ne živite, ne primenjujete. Znači, oživite jednu istinu koju ste spoznali, pa će to vrlo bitno promeniti vaš život, a nemojte da ostanete enciklopedija dobrih namera. E, ja ću prestati da radim ovo ili ću početi da radim ono, i to su samo, da kažemo, postajete enciklopedija dobrih namera. Šta biste vi uradili, šta nećete, šta hoćete, bitno je da makar jednu stvar od tih stvari koje ste naučili i prepoznali, da oživite i da implementirate u svoj život. Evo, mi smo juče pravili intervju sa gospodinom Miloradom Krstićem. Moto na njegovom sajtu je: sve je moguće, promenite svoj život, pa će se i vaš svet promeniti. Upravo tako. Znači, mi imamo kapacitet i mogućnost samo sebe da promenimo. Nemojmo uopšte da gubimo vreme da pokušavamo drugima da nešto objasnimo, da se drugi promene. Promenimo nešto u svom životu, to će promeniti svet oko nas. Kad mi sebe drugačije sagledavamo, automatski će sve da se drugačije odnosi prema nama. Jer svet koji mi vidimo je upravo ogledalo onoga što mi jesmo. Znači, upravo je cela priča napravljena tako, da kažem, božanska igra, da mi gledamo u sebe. I mi sebe vidimo. Znači, kad vi stanete pred ogledalo, idete negde, da li je to sad, evo, nova godina je bila i bit će još proslava nove godine, pa se ljudi lepo oblače, doteruju. Sad, ako vi stanete pred ogledalo, vi pogledate se i sad ne dopada vam se to što vidite. Da li vi menjate ogledalo ili menjate garderobu koja je na vama? Pa menjamo garderobu koja je na nama i onda nam se ili više sviđa ili manje sviđa, ali znači mi menjamo ono na sebi. Isto tako, taj svet koji mi vidimo je ogledalo koje nam pokazuje ko smo mi. I ako vidimo nešto što nam se ne sviđa, samo jedino uvek sebe treba promeniti, pa će se i naš odraz u ogledalu promeniti. To je princip kojim treba ići. Znači, zaista je sve moguće, mi nemamo mogućnost da promenimo svet u kom se nalazimo. To je nemoguće. I ne treba pokušavati. Ali mi imamo mogućnost i sposobnost Bogom danu da izaberemo svet u kome ćemo se nalaziti. Znači, mi možemo kao na kanalu. Sad gledamo neki TV kanal, mi sad ne možemo da uređujemo šta će biti na programu, ali zato možemo da pređemo na drugi kanal. E, isto tako, znači, u našem životu. Pređimo na onaj kanal koji se nama sviđa, a ne pokušavamo da promenimo ono što nam se ne sviđa, jer je to nemoguće. Kao što je MBS Info. Tako je. Evo, na MBS Info kanalu se mogu da čuju zaista neke vrhunske istine koje, recimo, do kojih sam ja došao, ja isto pokušavam da onda neke druge ljude upoznamo koji imaju svoja dostignuća, svoje istine koje su otkrili, jer svi mi imamo istinu u sebi. I ja sam ono što, do čega sam ja došao, ja sam to našao u sebi. Istina koju tragamo je u nama. Kad je nađemo u nama, onda samo idemo tu i čitamo. Naravno, knjige su dobra stvar, inspiracija velika, ali tek sa molitvom i meditacijom i koncentracijom, znači kad mi ulazimo u sebe, stižemo do pravog znanja koje je u nama, a mi ga tražimo, u početku ga tražimo s polja. Nije ono izvan nas. Znači, naše znanje, znanje koje tragamo, naša sreća, naše blaženstvo, zadovoljstvo i sve, je u nama. Tu se ulazi i tu se dobija sve što nam treba. Upravo je to promena paradigme. Znači, ne tražiti s polja, nego tražiti u sebi. Da. Hvala. Sale Stajić, ponovo, znači, treće pitanje. Kako su njegova supruga i ukućeni reagovali na to kad je rekao da više neće da jede meso? Pa, dobro, moji roditelji su bili, ono, da kažem, začuđeni kao šta i kako, ali dobro, ja sam jeo, znači, i mlečne proizvode, i jaja, znači, nije bio problem, mi uvek mislimo kao, jao, pa kako će mi da, što bi rekli braća Hrvati, nadomjestimo belančevine. Belančevine ima svuda, ima ih, znači, i u biljnim proizvodima, ali, ako se brinete za toga, znači, ima mlečnih proizvoda, ima, to su jaja, naravno, znači nije problem, mi u principu mi previše belančevina unosimo, to je problem. I te belančevine životinskog porekla pogotovo nisu nama prilagođene i mnogi ljudi imaju probleme. Ja sam vremenom postao intolerantan na laktozu i pogotovo iz kravljeg mleka. Znači, mi smo sisari, ali sisari su, da kažemo,
po programu kako smo napaljeni da prvi godinu dana živimo na majčinom mleku, da sisamo, a posle toga prelazimo na drugu hranu koja je, da kažemo, raste u našoj okolini, znači mi prelazimo. A čovek je jedini sisar koji hoće da bude sisar čitavog života, da pije mleko, i to nije okej. Znači, ne mora tako, naravno da se uvek tu ne rade neke fermentacije, prave se neki napici, kefir je jako dobra stvar i tako dalje, ali to su već neki fermentisani proizvodi koji se prave i na nekim, da kažemo, u nekim uslovima života gde i nema drugih plodova koji bi mogli da budu eventualno hrana. Kažu da je čovjek jedina životinja koja pije mleko drugih životinja. Pa dobro, u globalu da, u globalu je to tačna izjava, mada se događa u prirodi da recimo, šta ja znam, naiđe ženka neke druge vrste na mladunce koji nisu iz njihove vrste, pa ih podoji. Ali kad odrastu. Da, ali kad odrastu sigurno ne. Znači, majke, da kažem, u tom životnom svetu su isto tako vrlo, vrlo brižne i milostive, tako da će podojiti i mladunce i neke druge vrste koja, ako su ostavljeni sami. Znači, jednostavno, ali neće pogotovo pokušavati da budu sisari čitavog svog života, kao čovjek, toga nema. Da. Znači, ok, da završim, znači roditelji su bili malo začuđeni, ali dobro, ja sam uvek živeo neke stvari, ono što se kaže, ispred svog vremena. Sa suprugom, evo da kažemo, to je, da kažemo, Bogu desio da se nađemo, da je i ona tragala za tim obecima zdravog života. Tu smo se zaista našli i ono što je za mene bilo iznenađenje, ja sam uvek nekako verovao da meso daje ukus hrani, da je to nekako dominantno. A onda kad je počela supruga Biljana da izbacuje meso iz tih, da kažemo, jela koje se tradicionalno prave, ispostavilo se da se ukus uopšte nije menjao. I to je meni pomoglo da shvatim, pa da, pa meso i nema nikakav poseban ukus. Ako zaista neko hoće da zna šta je meso i kakav ukus ima, pa uzmite komad mesa i skuvajte ga u vodi. I vidjet ćete kakav to. Ako vam se to sviđa, ja onda nemam šta da kažem, ali nemojte vi da dodate crni, beli luk, pešun, celer, ne znam šta sve ide od tih začina, jedna kaže, jao, što je ukusno, pa da, to su biljni začini. Skuvajte meso u šerpi vode i vidite kakav ukus ima, nema nikakav ukus. O tome se radi, znači, a mi sve mislimo da, e sad, jao, to je tako zbog mesa, pa nije. Nije tako. Tako da, tu smo se našli i kogod je od, da kažemo, rođaka, prijatelja dolazi, oni su se malo brinuli u goste kod nas, oni su se brinuli kao, jao, tamo neće biti mesa, pa kako će i šta će biti. Međutim, kad su bili posluženi, kad su videli šta sve može da se pojede i na način kako to Biljana ume da spremi, da to bude kao umetničko delo, oni su na kraju bili zadivljeni, kao, jao, što se vi dobro hranite, kaže, a mi smo se brinuli, pa šta ćemo mi da jedemo kad nema mesa? A onda smo se, kaže, iznenadili kako je to dobro i ukusno i koliko je raznoliko. Jer, nažalost, to meso nas bitno ograničava, e sad da ima mesa pa ćemo mi sad sve lako. Ali upravo mi toliko, evo, odite na pijacu ili odite u neki sad, evo, supermarket, nam donose hranu sa svih strana. Ja sam imao prilike u svom životu da obiđemo, ono se kaže, Kvantaš, veliku pijacu u Njujorku, gde dolazi voće i povrće sa svih strana sveta. Bio sam u nabavci za jedan restoran, ja sam otprilike mogao da prepoznam do 10% proizvoda. Znači, tu nema šta nema, pošto u Njujorku u Americi su svi prisutni, sve nacije sveta, i oni donose, uvoze svoje, da kažemo, voće i povrće za svoje prodavnice, za svoje restorane i tako dalje. Ja 90% stvari nisam uopšte mogu da prepoznam šta je to, nikad u životu nisam video. Znači, bogatstvo koje je dato kroz prirodu, znači, na prirodan način, ono što zemlja daje i priroda, je toliko veliko, a mi onda to sve zaboravljamo i onda prosto i ne vidimo. Ali evo, odimo na pijac pa vidimo šta sve ljudi prodaju, znači šta se sve nudi u supermarketima, sad nude nam i tu neku egzotičnu hranu. To neka prvo pravilo makrobiotičke ishrane
je bilo da se jede hrana koja tu raste neposredno oko vas gde ste vi. Znači, to je ono energetski prilagođeno vama. Znači, svaki neki predeo ili deo, da kažemo geografski deo gde mi živimo, ima neku svoju energiju, ima svoju vibraciju. Znači, prirodno za nas je da jedemo hranu koja je tu sa istom vibracijom rasla gde i mi živimo i radimo. E sad, naravno da smo mi znatiželjni da probamo i ananas i ne znam banane i ne znam ko šta sve ne, ali ne treba to da bude u velikoj meri, trebamo se osloniti znači, na namirnice koje tu rastu lokalno, jer one su najbolje za nas, jer su u saglasnosti sa vibracijama, znači prostora gde smo i mi. A šta ako su jabuke recimo iz Brazila? Pa, sad se događa da imamo, znači, sve je nešto sa strane, sve je nešto, znači, ta priča ekonomska je tako podešena da... Ili pasulj iz Kine. Pa, naravno, da je to lošije od naših jabuka i od našeg pasulja. Znači, kažem, preporuka je jedite lokalno, znači, ono što je uzgajano tu, što je za vas energetski i vibracijalno najbolje. Tako da, ti eksperimenti nisu dobri, ali... Sva ta trgovina hranom dođe do toga da biste vi iz Brazila dopremili jabuke ovamo. Znači one mora da putuju dugo vremena, one mora da se štite od kvaranja, znači mora da se prskaju nečim stvarima, se zaštićuju nekim stvarima, znači tu mora bude prisutna nekakva ozbiljna hemija. Onda vi sada unosite nekakvu hemiju koja, zašto? Drugo, ja uživam u tim starim sortama jabuka, pre svega i kruški kugovi. Uopšte su, nisu morali da se prskaju, niti dan danas morali da se prskaju. One su prirodno otporne na sve što može da ih napadne. I čak i šta, i ako se desi da ima nekog crva, pa kakav je to problem, obrežete, zaobiđete i tako dalje. Ali gde je ušao crv, znači nije otrovno. Znam. To vam je dokaz da nije otrovno, jer da je otrovno, crv ne bi mogao da bude tu. Znači, obrežete to i a ono što onako sija, glazirano i ne znam odakle da opredljeno, to je toliko veštački tretirano i toliko je raznim otrovima prskano da je to zaista krajnje, ne na nezdravo, nego je otrovno. Ajmo da budemo mudri. Ajmo da budemo mudri, da primenimo tu osnovnu logiku, da jedemo lokalne stvari i da podržimo i tog lokalnog proizvođača, a ne da samo idemo za nekim, možda su to i jeftinije stvari, ali niti su nam energetski prilagođene, a pogotovo što su tretirane hemijske da bi mogla da dođu do nas i da obstanu toliko dugo. Znači, samo da budemo logični i da kažemo da i mudri u isto vreme oko hrane. U redu, hvala. Pitanje broj 4, već ste delimično odgovorili, a to je da li su odmah i oni prestali da jedu ukućeni? Prestali da jedu meso ili on sam sebi spremao hranu, a u kućini sebi odvojeno? Pa dobro, za početak je bilo odvajanja, ono, dok sam ja još uvek ono bio, hranio se, da kažemo, kod majke, u majčinoj kuhinji, ali sam ja tražio da se neke stvari odvoje, da se za mene posebno spremi i tako dalje, što naravno pravi neke tehničke probleme. Onda sam se ja sam uključio u to da ja naučim o spremanju hrane, da ja nešto sam sebi spremim i tako dalje, da ne bi sad majko nešto dodatno opterećivao. E sad kad smo sa suprugom počeli živimo zajedno, onda je već to bilo mnogo lakše i kažem, ja sam se onda upustio to da ja naučim, da mogu i ja da pripremim hranu. I čak sam dobio kompliment da sam, jesam spori, ali kompliment je bio da ja sam i bolji kuvar, bez obzira na brzinu. Znači, tu je stvar energije. Znači, ono, kad vi spremate hranu, vi unosite znači, svoju energiju, vi unosite svoju ljubav i brigu i pažnju za one koje hranite. Nije slučajno ona izreka koja kaže ljubav na usta ulazi. Jeste, prisutno je to, jer ako se sa ljubavlju priprema hrana, onda se ta vibracija unosi i vrlo je bitno da porodica ide zajedno, da to bude pripremljeno sa pažnjom, brigom i ljubavlju, onda to zaista tu vibraciju prenosi na sve i mi je upijemo i to nam naravno čini dobro, jer ljubav je najveći mogući lek. Suština Boga je ljubav i to je ta vibracija, to je ta frekvencija koja i na DNK nivou nas leči i popravlja i sve ispravlja ako postoje neke greške. Tako da je vrlo bitno da se to radi sa ljubavlju i da to vi sami radite. A ono kad mi kupimo procesiranu hranu, da li je to iz konzerve, da li je to iz neke kesice i tako, svi mi tražimo da bude nešto instant, brzo i tako dalje.
neće nas to usrećiti ni na biohemijskom ovaj nivou, ani pogotovo neće na tom vibracionom energetskom ovaj nivou da nas usreći, jer tu nema te vibracije ljubavi, nema, nažalost, život je previše ubrzan i što je još tragičnije, sve se i dalje i više ubrzava. I to čoveka dovodi u stanje stresa, a stres po svojoj prirodi automatski nam obara pH vrednost, znači zakišeljava nas i opet nas dovodi u situaciju da budemo napadnuti od strane i virusa i bakterija i ovaj gljivica. Jer i to je onaj tihi ubica, kaže, pa da li možete da radite pod stresom? Tako nešto ne bi smelo da se postavi pitanje, jer automatski vas to, biološki vas ovaj, ne samo da vas psihički opterećuje, nego vas i na tom telesnom nivou, razumeš, izlaže rizicima raznih bolesti. Znači, samo je pitanje kada ćete da se razbolite ako ste pod stresom. Ja zaista preporučujem tehnike molitve, meditacije, koncentracije, to je način rasterećenja. Automatski se vraćamo u normalno stanje, znači nema stresa, nema kiselosti organizma, vraćamo se opet u bazno stanje i opet je sve bezbedno. Tako da, relaksacija je vrlo bitna stvar u životu. Nije čak presudno, ni ne treba čovek da, mada treba da bude svestan, ja savjetujem ljudima koji jedu meso da zaista budu iskreni i prema sebi i prema ovaj, da kažemo, tim životinjama koje oni jedu, jer ljudi nesvesno dođu do one police sa mesom i sad izaberu da li će to biti ovo, da li će biti ono, sve to lepo izgleda, ali sve to hemijski obezbeđeno da tako izgleda sveže, lepo, crveno ili već kako. To je sad sve čista hemija. Jer meso je, znači, od onog trenutka kada je telo, da kažemo, prestao sa živnim funkcijama, znači kada je životinja ubijena, zaklana, počinje raspadanje. I sad kako to sprečiti? Pa naravno se to sprečava nekakvim hemijskim metodama i tako dalje. Znači, mi nesvesno učestvujemo, znači svi ljudi koji jedu meso nesvesno učestvuju u lancu ubijanja. Jer da biste vi dobili to, taj kontejner sa mesom ili onu posudicu sa folijom, neko je morao da ubije tu životinju. I tu je karmička posledica prisutna. Znači, nije to sad samo da je tu sad prisutan adrenalin te životinje koje je pred ubijenje, znači, shvatila šta će se desiti i tako dalje, pa je i to loše za naše ovaj, zdravlje, nego i sama vibracija tog straha i svega toga, znači, tu prisutna karmički mi učestvujemo u lancu ubijenja. Tolstoj je rekao, dokle god bude bilo klanica, bit će i ratova. Ne može čovek da ubija životinje, a da se ne ubija međusobno. To je nemoguće. Jer ono što kaže 10 Božjih zapovesti, pa valjda je peta, ne ubi. To ne ubi znači ne ubi ni jedno živo biće. Jedino, biljke su date za ovaj za hranu i onda one kad završe svoj ovaj životni ovaj ciklus, daju hranu, znači žitarice, znači one daju ono zrnelje i posle toga se one, znači, završavaju životni ovaj ciklus, one su već suve, znači one su dale, taj plod ostaje. Ili mi uberemo jabuke, trešnje, višnje, šta god, mi ne uništavamo drvo. Znači, život ide dalje. A i druga stvar je čime se hrane te životinje. E, tu je sad pravi horor. Čime se životinje hrane, tu su sad hormoni rasta da bi te životinje što više i što brže dale, ovaj, da kažemo, tu masu. Pa su tu antibiotici prisutni zato što te životinje ne žive na suncu, na vazduhu i tako dalje, ne piju zdravu vodu, nego su u nekakvim kavezima, u nekakvim, šta ja znam, tamo farmama gde ne vide ni sunce, ni vazduh i tako dalje. Znači, onda mora da se leče antibioticima i ko zna čime sve ne. I mi sve to unosimo kroz ishranu. Znači, da je to toliko loše, znači, da je stvarno na nivou horora. Tako da, ja zaista pozivam ljude da osveste to. Znači, ako jedete meso i ako zaista hoćete da doživite kako to izgleda, onda vi ubijte tu životinju, zakoljite i pojedite da vidite kako će to kakav će to utisak na vas da ostavi. Da li ćete moći vi to da ponovite? Da li ste vi nekad prisustvovali tome? Da li ste sami nekad uradili? Pa to, u ogromnoj većini ljudi to ne može da podnese tako nešto. E pa postanite svesni toga, znači, ali ono nesvesno uzivanje samo komada mesa iz supermarketa i pravljenje da se vi ok i da ništa niste uradili,
Pa zbog toga što ste vi to kupili, neko će nastaviti da ubija. A to će sve učiniti, ono, i vama napraviti lošu karmu i za čitavo čovečanstvo, i bit će i dalje ratova, bit će i dalje nesreće. Znači, ne možemo mi da budemo srećni na konto nesreće drugih živih bića. To je nemoguće, jer to se kosi sa onim drugim zakonom, sve je jedno, jedno je sve. Mi kršimo kosmički zakon, sve je jedno, jedno je sve. Mi smo ubili deo sebe i za to moramo da snosimo karmičku posledicu. Vratit će nam se akcija, reakcija. Mi smo radili nešto loše, vratit će nam se nešto loše. Ajmo da budemo mudri, samo toliko. Mislim da bi to bio odgovor na ovo pitanje. Da, i poslednje, peto pitanje Saleta Stajića. Da nabroji sedam jela koje je jeo ili sad jede za ručak u toku nedelje. I onda napomena, ova pitanja su vrlo ozbiljna i nisu zlonamerna. Da, da, ja vidim da čovek zaista ako nešto, iskreno želi. Ako neko nešto javno izjavi, onda treba da stoji za toga. Nemoj da ti bude neprijedno da ga pitaš sve što se tiče jela, nek objasni, nek pomogni nama što želimo da prestanemo da jedemo meso, ali ne znamo na koji način. Pa evo ja sam to pomenuo, znači kada smo ja i supruga Biljana počeli da živimo zajedno, znači došlo je do izvlačenja mesa iz svih onih standardnih jela, sad bio je to podvarak sa mesom, pa je bio pasulj sa ne znam ovim, pa je bilo krompir sa onim i tako dalje, jednostavno iz svih tih jela je samo pirinač i tako dalje, znači samo je izvlačeno meso. I evo vidjet ćete šta će se desiti, da li će se promeniti ukus, znači moje lično iskustvo, ili naše lično iskustvo moje Biljane je da nikakve promene ukusa nije bilo u tome, jer meso ne daje ukus tome. A jedite koliko vam treba i ono što volite, znači ima toliko mahunarki, ima toliko žitarica, znači jedete sve, ali samo iz tih jela koje su već postojeća i naravno promenili smo tako, znači što smo izbacili svinjsku mast. Ja se slažem da je svinjska mast dobra za razne povrede, za zglobove i tako dalje, i to se, znači ljudi prave razne kreme na tu temu, ali to je jedna stvar, to je medicina, da kažemo, ali nije dobra za ishranu, to je opet nešto drugo. Znači, ima toliko ulja, koristite nerafinisana ulja, znači najobičnije ulja rafinisana su takođe vrlo loša, ali ima toliko hladno ceđenih nerafinisanih ulja koje možete upotrebiti, masne ulje je naravno jako dobro, ali ima i drugih. Malo pogledajte, uđite u neku kladnicu zdrave hrane i obogatite svoje znanje o tim uljima, primenite njih. Ulja su naravno potrebna. Otprilike suncokretovo ulje, hladno ceđeno, košta duplo više nego ovo rafinisano. Pa dobro, pazite, postoje razlike u cenama, ali vi ulažete u svoje zdravlje. Mi za svoj auto pazimo da bude dobro gorivo, da bude dobro ulje, da sve što nosimo, znači mi se brinemo i o motoru i o svim drugim stvarima u našem automobilu, a u ovoj biološkoj mašini koja nama služi, znači našoj duši kao vozilo, što mi kažemo moje telo ili naše telo, ali ne treba se identifikovati, nismo mi ovo telo, znači nisam ja ovo telo, niste vi to telo, znači to suštinsko biće koje koristi ovo telo je večno, besmrtno i beskonačno, znači duša, to je božanska iskra u nama, ona koristi ovo telo. E, ajmo da to vozilo koje naša duša koristi učinimo da bude maksimalno zdravo, dobro, funkcionalno, dobro služi. Znači, ulažemo u nešto što je naše zdravlje i naša budućnost. Mi ćemo, ako uštedimo sada na nekim stvarima, to će nas tići kasnije, morat ćemo posle toga da neke posledice lečimo, da ispravljamo i tako dalje. Znači, budimo mudri, pokušajmo, znači, da sa malo više ulaganja, a neke druge štetne stvari da izbacimo iz naših troškova. Kad pogledate na šta sve mi trošimo, taj novac koji teško zarađujemo, vidjet ćete da ima mnogo stvari koje su zaista suvišne ili čak štetne. Pa uložimo u bolju ishranu, znači u zdraviju ishranu, to će nam se više struko vratiti, jer kažu ljudi da, biolozi, da za 6 meseci se sve naše ćelije obnove. Evo, probajte 6 meseci sa promenjenim režimom ishrane, vidjet ćete, vi ćete se potpuno promeniti, znači biološki, čak će i način razmišljenja i mentalnih funkcija biti promenjen. Napravite eksperiment. Evo, ja već 30 godina ne jedem meso, pa evo, još uvek sam živ i zdrav, hvala Bogu. Znači, može i tako, ima ljudi koji, Indija je kao nacija uglavnom vegetarijanska. Znači,
Pa ti ljudi isto žive, znači ono bez toliki milioni i stotine miliona i ne znam već koliko, može se tako živjeti. Znači jednostavno u svim nekim kriznim situacijama kad su bili ratovi, to sve kad je bilo manje šećera, kad je bilo manje mesa i tako dalje, bilo je i manje kancera i manje nekih takvih bolesti degenerativnih, naravno bilo je problema ako se gladovalo, ali je u principu, znači post je vrlo bitna stvar i ja svima preporučujem autofagiju, znači to je ono da napravite razmak između večere i doručka, bar 15 sati. Šta to znači? Znači da počnu da se koriste rezerve koje postoje u telu i onda bukvalno se dešava jedna reciklaža. Pored toga što ćete autofagijom da izgubite višak kilograma, znači potrošit će se višak tih nekih masnih naslaga koje su se stvorile i tako dalje, doći će do toga da sam organizam sve ono što je oštećeno, što je bolesno, što je na neki način nepravilno, i secka u neke sitne komade koji će opet biti ponuđene ostalim ćelijama organizma kao hrana. Upravo se radi reciklaža. Tu se naravno pojačava lučenje hormona rasta koji obnavlja organizam. Znači hormon rasta dovodi do podmlađivanja i obnavljanja organizma. Tako da je to ono što mi poznajemo kao post. Ali ovo je nešto što možemo svakodnevno da radimo. Jer ako na 12 sati kreće taj signal za autofagiju i mi još 3 sata primenimo, znači ostavimo mogućnost da telo radi autofagiju, znači do 15 sati, mi imamo još uvek 9 sati do 24 gde možemo da elegantno smestimo 3 puna obroka, znači niko tu ne gladuje i neće gladovati, a u isto vreme će se desiti, znači to korišćenje svih tih nekih višaka ili oštećenih stvari, znači do prave reciklaže i do obnavljanja, kažem, dolazi do pojačanog lučenja hormona rasta koji naravno podmlađuje i obnavlja sve to. To će nam definitivno popraviti život i uopšte nije teško, znači posle par nedelja će to biti jedna ustaljena navika koja će dovesti do, znači, jednog i estetskog poboljšanja, ali ono što je fundamentalno je zdravstveno poboljšanje. Tako da, evo, informišite se o tome šta je autofagija, taj japanski lekar, sad ne znam tačno kako se zove, je 2016. godine dobio Nobelovu nagradu za medicinu za objašnjenje toga, što mi znamo iz, da kažemo, onog našeg religijskog, da kažemo, religijske prakse kao post. Post je jako dobra stvar, ali ako uvedemo to na ovaj način da svakodnevno primenjujemo, znači, taj jedan post koji se, ajde da kažemo, stručno zove autofagija, onda ćemo imati zaista brojne blagodeti, i kažem, ne samo estetske, nego i zdravstvene. Evo, jedan gledalac, Velimir Rupić, ima jednu molbu. Ja bih ga zamolio kada priča o nekim temama koje se kose sa našim hrišćanskim učenjem, da polako objasni zašto nešto tvrdi i kako je došao do toga, da bi ljudi razumeli i molili da razmisle o tome. Da. Vrlo dobro pitanje i ono, vrlo dobra sugestija šta i kako. Pa evo ovako, ja sam počeo, da kažemo, to svoje traganje za istinom, za znanjem, za razumenje univerzuma kroz nauku. Verovao sam da će nauka da sve odgovore. U fizici sam video, znači fizika je fundamentalna nauka, sam video mogućnost da ja poznam kako ovaj svet funkcioniše, znači i na mikronivou i na ovom, da kažemo, mezo našem zemaljskom nivou, ali i na makronivou, da kažemo, na nivou univerzuma. Verovao sam da će to fizika da, i išao sam tim putem, znači ja sam razvio taj svoj logički, naučni, istraživački um koji je ono posmatrao sve te prirodne pojave i privlačili su mu pažnju sve neke anomalije, neki paradoksi, neke stvari koje su neobične, znači obratimo pažnju na to, baš je neobično što se to i to tako i tako događa. U tim stvarima neobičnim, znači paradoksalnim, sa nekim, da kažemo, izuzecima, se kriju velike stvari. Znači ja sam naučio kroz taj tvoj naučno-istraživački rad da u malim stvarima mogu da prepoznam posle velike posledice. To vam je ono kao kad forenzičari dođu na mesto zločina i nađu jednu dlaku ili nađu kapljicu znoja ili
ako je tu nešto sa, povezano ili sperme ili nekih drugih tečnosti telesnih, oni mogu da otkriju ko je izvršio zločin. Tako sam se ja, to je naravno naučni pristup, tako sam se ja i u fizici ponašao i iz malih stvari, iz malih detalja izvlačio posle toga velike zaključke, jer sam obraćao pažnju na te male detalje. Kada je krenuo taj moj neki duhovni deo i duhovni razvoj sa onim što mi se desilo, znači spoznajem da ću ja umreti sa, znači, sa susretom sa fenomenom smrti, što se desilo nekako u 14. godini, onda sam tražeći ovaj logiku svega toga i čitajući svim tim pojavama koje su nematerijalne, život posle života, paralelni svetovi, putovanja kroz vreme, interdimenzionalna putovanja, povezivanje svetova, ja naravno to sve posmatrao na osnovu, da kažemo, svog razvijenog nekog tog naučnog i logičkog razmišljenja, jer uvek mora da postoji neka logika, to je jedan drugačiji unutrašnji svet, znači nevidljivi svet, ali mora da postoji logika kako on, kako funkcioniše ovaj on. Ja pokušavajući da to nađem, ja sam opet obraćao pažnju na sve detalje i sklapao neku logiku, koja naravno uvek postoji. E sad, čitajući sve te neke duhovne spise i čitajući Stari zavet, ja nisam zaista pročitao u potpunosti, čitao sam ono početak stvaranje i neke druge delove. To mi je bilo potrebno da shvatim kako je planeta recimo na početku izgledala, pa sam otkrio da je bila potpuno prekrivena vodom, da je ovaj, da nije bilo, da je nebo bilo neprozirno, da je onda u jednom trenutku napravljeno da bude prozirno, da se pojavilo kopno, da je kopno izašlo iz vode i tako dalje. Znači, to mi je pomoglo jer u svim tim knjigama naravno je prisutna istina. Iako je možda opisana na neki način koji nije naučni, ja sam uspevao da prepoznam šta se tu zaista događalo. E sad, čitajući Novi Zavet, znači četiri evanđelja, znači Novog Zaveta, i celu tu priču o Isusu Hristu, ja sam prepoznao da tu neke stvari nisu kompletne, nisu logične, da nedostaju. Ono što je meni, da kažemo, paralelno i oči i uši, je to da se ne zna gde je Hrist živeo od svoje 13. do 29. godine. To su ključne godine u razvoju jednog mladog čoveka. Sazrevanje, znači tek sa 30 godina mi potpuno sazrevamo. I upravo te godine ih nigde nema. Mi ne znamo, Hrist se pojavljuje i onda počinje da čini čuda, znači on hoda po vodi, on pretvara vodu u vino, on podiže mrtve, znači ovaj ponovo ih vraća u život. To su sve neke stvari koje su čudesne, ali sam ja čitajući, znači, i filozofiju istoka i duhovnost istoka spoznao da su to neke stvari koje se meditacijom, molitvom, znači jogičkim radom, koncentracijom na određene čakre mogu da ostvare, ali ako je to Hrist posjedovao, znači on je morao da ima određenu duhovnu praksu koju je on ovaj praktikovao da bi postigao te moći, jer te moći se ne pojavljuju tek tako. Našao sam i podatke da je Hrist u to vreme bio ne samo u Indiji, on je bio najmanje godinu dana na Benaresu, na njihovoj duhovnoj akademiji, o čemu oni čuvaju artefakte i, znači, stvari koje on koristio, nego je obišao kompletan istok i apsorbovao i asimilovao, znači, svu tu duhovnu filozofiju istoka, i sve te neke, da kažemo, velike religije i velike duhovne učitelje, tako da je on potpuno bio upoznat i sa učenjem Šri Rame i Šri Krišne i Bude, znači avatarima koji su bili pre njega. Avatar znači rođenje Boga u ljudskom telu, što je i Hrist bio, znači Hrist je bio avatar, znači to je rođenje Boga u ljudskom telu, i ta istočna filozofija na mnogo viši način, na pravi način tretira Hrista nego ono što je nama dato. Sreo sam se i sa time da Indija, ne samo da postoje brojne knjige u Indiji o tome, o životu Isusa Hrista na Kašmiru od svoje 33. godine do 88. godine, mada ima i podataka da je živo i duže, ali i 88 godina je jedan ozbiljan i dug životan vek. Šta je sve Hrist mogao da postigne u tom periodu, a mi uopšte o tome ne znamo ništa. Postoji i ovaj dokumentarni film na YouTube, može se nađe, koji je napravila indijska vlada pod vojstvom njihovih najboljih pandita, najvećih njihovih znalaca i mudraca.
To možete da nađete, znači, sa artefaktima, sa dokazima Hristovog groba i svih drugih artefakata o tome da je Hrist živeo. Zvali su ga prorok sa Kašmira i do toga da su oni Hrista smatrali princem iz jedne strane zemlje. Pa mislim, ako je neko princ, ako ima status princa, on može da bude samo, znači, dete kralja i kraljice ili cara i carice. Pa kako onda to? Zašto? Znači, to je jedna reč koja odmah nam navodi, znači, princ, op, stanite tu, ajmo, istraga. Znači, time je, znači, priča o bezgrešnom začeću, zaista je nepotrebna. Znači, ja sam otkrio da je ona nepotrebna, iako se provlači u više religija, jer Bog, po mojim saznanjima, ne čini čuda dok zaista nema potrebe za tim. Ši Rama je bio princ iz kraljevske porodice, znači zna se komu je otac i komu je majka. Ši Krišna je bio iz kraljevske porodice, znači on je dete seste kralja Kanse, znači kraljevska porodica. Po proročanstvu je on bio predviđen da kao osmo dete znači ubije kralja Kansu, koji je zaista postao negativna sila na planeti. Za princa Sidartu znamo Buda, princ Sidarta, znači opet je to znači princ, pa evo i sada imamo dokaze koje nam Indija iznosi da je Hrist bio takođe princ. Time što je tu unesena priča o bezgrešnom začeću, ja to vidim kao jednu vrlo ozbiljnu zaveru, prosto rečeno, ili nameru da se sakrije pravo poreklo Isusa Hrista, da mi ne znamo ko su mu otac i majka. A ako Indija ima dokaze i priča o tome da je to bio princ, ajmo da istražimo i da nađemo pa ko su bili, iz koje to porodice, znači kraljevske dolazi ili carske dolazi Hrist. I sad priča o raspeću, što se naravno desilo. Postoje, znači, indici daju artefakte i otiske stopa i tako da se vidi da je on imao rane na nogama i na rukama, znači da je bilo zaista raspeća na krstu, ali je takođe, znači, činjenica da je on živ skinut sa krsta i da je nastavio svoj život na Kašmiru. E sad, ta priča koja je nama data da je on čak i telesno uskrsnuo na nebo je u stvari sakrivanje tog dela života Hrista koji je on proveo na Kašmiru. To je 55 godina života, od svoje 33. do 88. godine. I sad ako mi tih 55 godina saberemo, sa ovih 16 koje ne znamo, mi dobijemo 71 godinu Hristovog života, o kojoj mi pojma nemamo gde je Hrist bio i šta je radio. Pa je onda za mene osnovno logičko pitanje, pa šta mi uopšte znamo o Hristu? Znači mi 88 godina njegovog života ne znamo gde je bio, šta je radio i kakva postignuća duhovna imao, a pričamo priču samo o 4 godine gde je on činio neka čuda i neke stvari propovedao, sve je to ok, ali to je jedno unižavanje Hristove veličine. Ja to vidim kao zaista unižavanje Hristove veličine, jer se Hrist predstavlja kao neki čudotvorac, što je ok, samo neka mala posledica njegovih znanja i moći koje on duhovno stekao, i njegove sine je mnogo, mnogo, mnogo veća nego što je nama predstavljena. Znači, sa od 33. do 88. godine on ne mora uopšte da bude prisutan fizički na ovim prostorima, ali je duhom bio i jeste prisutan, znači Hristova svest je nerazdvojno povezana sa ovom planetom, dok je god je planete. Koliko je on tu duhovno mogao da napreduje? Mi o tome ne znamo ništa. Pa ja zato pozivam da se ono logički razmišlja, znači Bog nam je dao um, dao nam je logiku, dao nam je razum, da je koristimo. Ja je koristim, ja spajam svoj duhovno istraživački rad sa naučno istraživačkim radom, pa iste principe i logiku primenjujem. Ja sam duhovnost zaista shvatam kao duhovnu nauku koja ima svoju metodologiju, koja ima svoju logiku, koja ima svoje eksperimente i svoje rezultate, i ja tu zaista to nalazim i onda iz svega toga izvodim zaključke da u priči o Hristu koja je nama data postoje ozbiljni problemi i da to treba da se zaista istraži objektivno, naučno, znači da se koriste svi mogući izvori, a evo Indija nam daje podatke, dokaze o tome da je Hrist bio u više navrata tamo, znači i pre onoga što mi znamo i posle onoga što znamo, pa ajmo da to istražimo. Indija je ogromna
zemlja nama prijateljska i ekonomski jaka i duhovno jaka, znači duša čovečanstva, toliki avatari su došli kroz Indiju, nije to slučajno, ajmo da upotrebimo sve izvore koje možemo da nađemo i da istražimo taj slučaj i da dođemo. Jer ono što sam ja u svom tom traganju da shvatim svet u kome se mi nalazimo i živimo i kako funkcioniše, mi smo izgubili, znači ono, pali smo u ropstvu, izgubili smo svoju državu, a to se događa samo kada se narod obezboži. To sam naučio kroz knjigu Rat i Biblija Vladike Nikolaja, koji je proučavajući Stari Zavet tačno našao da su Jevreji 7 puta gubili državu i padali u ropstvo kada bi se obezbožili. I isto toliko puta, 7 puta su se oslobađali i pravili svoju državu kada su se obožili. Ako smo mi sada, znači, porobljena, znači nemamo svoju državu, porobljeni smo, znači mi smo se obezbožili. Kako smo se obezbožili? Pa ono što sam ja zaključio je da je do obezboženja došlo upravo sa nemanjom. Sa nemanjom nama dolazi do bukvalno nametanja jednog hrišćanstva koji dan danas imamo, ali pravo hrišćanstvo zaista nema potrebe da se nameće. Ono, istina se nikad ne nameće silom. Ono što ljudi osjećaju kao istinu, oni to rado i svim srcem prihvataju. To što je Nemanja uradio, znači, nad srpskim rodom da ga utera bukvalno silom u nešto što se zvalo i zove hrišćanstvom, ali nema tu pravu istinu, nego ima jednu veliku, da kažemo, manipulaciju tom istinom, je dovelo do toga da mi prvo izgubimo, znači, slobodu i da padnemo u ropstvo po Turcima, a posle se samo smenjivali, znači, ono, naši gospodari. Mi mislimo da smo se oslobađali, ali mi smo samo menjali gospodari. Dan danas mi nismo slobodni. Ono što je nama potrebno je da se ponovo obožimo, a možemo da se obožimo samo na principima prave istine. I evo, ajmo da otkrijemo tu pravu istinu o tome ko je bio Isus Hrist, ko je njegovo pravo poreklo, gde je on bio 13. do 29. godine, šta je tamo naučio i šta je doneo sve, i gde je i šta je radio, znači, Indijan to i kaže da je bio na Kašmiru, ali šta je on postigao duhovno na Kašmiru i zašto mi to ne znamo? Zašto se nama uporno sakriva priča o pravom Hristovom životu? I mislim da je to razdvajanje od Indije velika, velika greška, ili čak možemo da kažemo da je to prevara, jer mi smo nerazdvojno povezani sa Indijom. Znači, to srpsko biće srpskog naroda se protezalo od maltene od Atlantika do same Indije, uključujući Indiju. Znači, to je sve bilo nerazdvojno povezano, a sad je to, da kažemo, potpuno razdvojeno i nažalost imamo čak i glasove da je ono što dolazi iz Indije satanizam, da je hata yoga problem ili nešto drugo. Znači, jednostavno nerazumevanje svega toga koje je došlo do toga, koje je nastalo iz toga što smo mi razdvojeni sa Indijom. Indija je uvek bila podrška i sada može da bude da mi otkrijemo pravu istinu o Hristu, i onda kada pravo hrišćanstvo budemo živeli i praktikovali, mi ćemo se ponovo zaista obožiti i ponovo osloboditi i zadobiti svoju državu. To je nešto što sam ja otkrio kroz svoj duhovno, naučno, istraživački rad. Tako da, evo, to su premise na kojima ja zasnivam svoje zaključke i svoje izjave. Ja isto pozivam ljude da oni sami istraže i da zajedno na osnovu logike i razuma koje nam je Bog dao ustanovimo šta jeste, a šta nije. Jer iz tih malih stvari, malih nelogičnosti dolazi se do velikih zaključaka. Evo, sad se sećam jednog detalja. Recimo, kada su se kad su Jevreji izašli iz Egipta i sad su oni lutali pustinjom i tako dalje, i sad kaže, nisu mogli se naseliti u ovoj dolini, pa nisu mogli u onoj dolini. Zašto? Pa zato što su u to vreme živjeli divovi. I samo se tu na jednom mestu pominju divovi i odmah se ide dalje bez pominjanja. Ali čekajte, to jedno mesto, koliko god je to samo jedno mesto i jedna reč. Znači, tu bih ja zakucao, što se kaže, ekser, i ne bi se mrdno odatle dokle god ne razjasnimo ko su bili divovi, kako su oni nastali, kako smo mi sa njima funkcionisali i kako su oni nestali. Ako su nestali. Jer mi imamo tolike bajke, brojne bajke, gde mi čitamo o tome kako smo mi
imali problema s tim divovima, kako su oni napadali ljudska naselja, kako su jeli ljude, kako smo ratovali sa njima, kako smo ih ubijali. Pa čekajte, pa kako ta priča sada ostade u bajkama, a pominje se i u samoj Bibliji i mi i dalje se pravimo kao da je nema. Meni kao, da kažemo, naučniku i istraživaču, te sitnice, to su ti forenzički detalji na osnovu kojih ja izvlačim neke druge i velike i možda i ogromne zaključke, ali to ima neku osnovu. Znači, našao sam jednu dlaku, iz te dlake ćemo naći kriminalca, ubicu ili počinioca zločina nekog. Isto tako, znači, ako su to jedna reč divovi, ajmo da razjasnimo ko su, šta su i gde su nestali ti divovi. Šta se događalo u tome? Ako sad u ovoj priči o Hristu fali gde je bio u mladosti, gde je bio u starosti, pa dajte ljudi da objasnimo šta se tu desilo, dajte da razjasnimo to. Ovo je vreme istine, sada istine izlaze i mi trebamo da živimo, znači, u svesti istine, jer jedino je to izlaz. Previše je bilo laži, to je ono što na istoku zovu maja, obmana, iluzija. Svi učitelji kažu ovaj svet je iluzija. Pa kako je nastala ta iluzija? Ko je kreirao tu iluziju? Pa kreirana je neprestanim lažima, obmanama, znači lažnim informacijama o stvarnosti i o istoriji koja se događala. Da bismo izašli iz te iluzije, da bismo došli u istinu, mi moramo da te stvari istražimo, moramo da otkrijemo, moramo da prepoznajemo istinu. A kako ćemo je prepoznati? Pa osetit ćemo šta je istina. Ako je nešto istina, to u nama zavibrira, mi osetimo svim svojim bićem. Kao što je to meni dato prepozna, meni je rečeno šta je antigravitacija, sam to svim svojim bićem osetio da je to istina. Znači, druge stvari ja isto osjećam, pa i vas pozivam da vam to bude kriterijum istine, da pratite kako vi reagujete, šta osjeća vaše srce kad nešto čujete da neko priča, ili kad vidite neku osobu, ili kad vidite neka događanja, vi možete da osetite da li je to istina ili ne. To je kriterijum na osnovu koga možemo da shvatimo da li je to to ili nije to to. Ako samo umom posmatramo stvari, onda tu smo totalno, možemo da budemo izmanipulisani, jer ovo možda bude 100% laž, ovo možda bude 50%, ovo možda bude 90%, kako ćemo mi doći do istine. Na nivou uma je to nemoguće i tu nas manipulišu. Znači, cela ova priča manipulacija na nivou uma. Ajmo da uđemo u svoje srce i da osetimo šta je istina. Tu ćemo moći da, tu ne mogu da nas obmanjuju, jer mi osjećajima možemo da ustanovimo šta jeste istina, a šta nije. Mislim da bi to bilo. Na vašu priču o istraživanju, vašem istraživanju, nadovezat ćemo se pitanjem gledalca Milana Pantelića, koji kaže: mi to na čemu zasnivaš tvoju priču? Ti nešto znaš što mi ne znamo. Pričaj malo, dakle ti to znaš što pričaš? Ili je ovo samo bla bla zbog pregleda? Ah, malo istine, tipa to piše tu i tu i u tim i tim knjigama, ili ja tako mislim. Moramo znati o čemu se radi. Mnogo ima praznih priča na internetu. Pa naravno da ima mnogo praznih priča na internetu. Istina je uvek manje, mnogo manje nego praznih priča. Teško je živeti istinu, čak i kada pročitamo istinu pa je zapamtimo mentalno i onda je ponavljamo, ali teško je to živeti. Ja sam takođe počeo verujući da se znanje nalazi u knjigama. I onda sam čitao šta god sam naišao, šta god mi je privuklo pažnju, znači iz oblasti nauke, iz oblasti parapsihologije, onda iz oblasti duhovnosti. Čitao iz, ono što se kaže, sticao ta mentalna znanja za koje sam verovao da su prava znanja. A onda, kada sam došao do toga da ja počnem da upražnjavam, znači, molitvu, meditaciju, koncentraciju, znači da ja radim svoju duhovnu praksu redovno, svakodnevno i to nekoliko puta dnevno, znači ono, redovnost je vrlo bitna, ta disciplina, onda čovek počinje da se spaja sa svojim sopstvenim unutrašnjim ja, sa svojom suštinom, sa Bogom u sebi. I onda sam prepoznao da, počeo sam da radim ono što sam ja intuitivno osjećao da je u stvari istok u pravu kad kaže: idite unutra, tražite znanje, tražite istinu u sebi, dok je, da kažemo, taj neki naš zapadni, mada smo mi na razmeđi istoka i zapada, zapad uvek traži nešto izvan, s polja, pa da su to knjige, pa da su to nekakve magijske relikvije, verske relikvije, znači sve je to nešto izvan tebe i u tome se, da kažemo, traži neko znanje, ispunjenje i, ne znam, sreće i zadovoljstvo,
ja sam intuitivno osjećao da je istok u pravu, da je to u nama. I kada sam to počeo da tražim u sebi, i kad sam našao, znači ko traži naći će, kad sam to našao u sebi, ja sam potpuno shvatio da je to znanje koje mi tragamo, za koje mi tragamo u nama. Znači riznica znanja je u nama, trebamo samo da zaronimo unutra, da otvorimo tu, da kažemo, taj kovčeg sa tim unutrašnjim blagom i da uzmemo šta nam treba. To je već u nama, znanje je u nama, istina je u nama. Ali na tome treba raditi. Treba raditi uporno, disciplinovano, znači strpljivo i istrajno. Rezultati će doći, naravno to nije ono, kako kažu, instant kafa, pa sad to za minut imaš kafu, ne za nekoliko minuta dok se skuvi, tako da, znači, sve traži vreme, sve traži fermentaciju i mi kao biće treba da sazrimo, da pokažemo istrajno, znači, ne može čovek, znači svaki seljak zna da ako posadi pšenicu u jesen ili pred zimu, da neće moći u januaru da ima setvu, odnosno žetvu, nego će to doći u junu, julu ili već kako vreme kaže. Potrebno je vreme, tako da i mi, ono, taj neki naš duhovni rad i ta neka, kako kaže, istok sa dana, znači dnevni rad na sebi sa meditacijom, molitvom, koncentracijom, je nešto što je u početku setva, ali traži vreme dok to sve sazri, proklija, pa poraste, pa sazri, da bi došlo do nekakvih prvih plodova, a posle i do konstantnih plodova, traži vreme. To je naravno individualno, ne može se reći da je to isto za sve ljude, naravno da smo svi mi različiti, pa i to vreme je različito za druge, neki će možda ranije početi da dobiju neke plodove, neki će potrošiti više vremena, morat će da budu još strpljiviji, ali će plodova sigurno biti, rezultata će biti. Kada sam ja to počeo da primenjujem i da živim duhovnost na način kako zaista treba da se živi, onda su došla ta neka saznanja, znači iznutra, i dan danas ja to radim. Kad imam potrebu da nešto znam, da nešto saznam, ja uranjam u sebe i pitam u svoje unutrašnje biće, pa šta je ovo, pa kako ovo, pa zašto ovo. I sad je samo pitanje vremena kada će to iz sa nivoa srca, znači ono kako će duša odmah da odgovori. Samo je pitanje koliko je dobro povezan naš um sa srcem. I to može da bude, znači odgovori stižu odmah, instant, ali je samo pitanje vremena koliko treba da toga postanemo svesni na nivou uma. Nekad je to odmah, nekad traži neko vreme, sat, dva, tri, nekoliko dana, možda i tako, dok se to sve ne lepo ne iskristališe i ne iz... da kažemo izrafinira, ali to uvek, ta komunikacija sa našim unutrašnjim bićem, odgovor na pitanje kako doći do znanja. Znači, znanje je u nama, tu ga treba tražiti, zaranjati, koncentrisati se, znači ono, i meditirati na srce, to je duhovno srce, znači to je duhovna čakra, anahata čakra, to nije fizičko srce koje pumpa krv, nego je to jedan energetski centar u centru našeg grudnog koša. Jer svi mi kažemo ja i pokazujemo tu ja, ne kažemo mi ja ili ovo ili ono, nego kažemo ja, zato što znamo da je tu naša duhovna suština, da je tu naša duša, da je tu naše, to naše najviše unutrašnje biće koje mi zovemo Bog, i kad se s tim povežemo, mi zaista dobijamo odgovore na sva pitanja i tu su sva znanja. Ono što sam ja nekad intuitivno osetio da je to pravi put, ja sam, da kažemo, kroz svoj život i rad potvrdio da je to tako, i ja savjetujem najiskrenije svima da to sami provere. Znači, nemojte da verujete ni meni niti bilo kome. Znači, proverite nešto. Uradite, budite istreni, rezultati će doći. I bit ćete sigurni to jeste tako ili nije tako. Ja sam to isto proveravao, jer uvek sam primjenjivao naučni metod. Ja nisam mogao da se upustim u duhovnost ako je to nešto nelogično, maglovito, ono što bi rekli naši, može da bidne, ali ne mora da znači. Tako nešto se meni nikad nije sviđalo. Znači, ili je nešto znanje i ima neku svoju metodologiju i svoje eksperimente i način kako se istražuje i logiku, ili je to neka priča, ne znam, ne čak ni magija je tehnologija, nego neka iluzija koja se kreira virtualno, koja nema veze sa stvarnošću. Jednostavno, proverite i uverite se. Od onoga da li ćete vi da verujete nečemu ili ne, nemojte da budete vernici, budite uverenici.
Tako da kad me neko pita da li ja verujem u Boga, ja kažem ja nisam vernik, ja ne verujem u Boga, ja sam uverenik, ja sam se uverio u to postojanje tog nekog najvišeg bića koje je u stvari moje najviše ja, ali ne samo moje, to je najviše biće svih nas, koje kroz sve nas se manifestuje kao sve, kao mnoštvo. Ali u suštini jedno je sve, sve je jedno. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve za ovu emisiju. Gospodinu i profesoru se zahvaljujemo što je bio gost i što je odgovorio na pitanja gledaoca. S obzirom da su došla mnogo pitanja, ovo je bila mala emisija za sve gledaoci i za sva pitanja. Pa meni je drago da sam mogao da odgovorim na pitanja. Nadam se da su oni koji su pitali zadovoljni odgovorima. U svakom slučaju neka malo procesuiraju te odgovore, možda ih nisu očekivali na ovakav način, ali tako su oni izašla iz mene, pa evo da vidimo zašto to baš tako ispalo. Znači, meditirajmo i pokušajmo da otkrijemo pravu poruku tih odgovora. Hvala ću vam. Hvala i tebi Bojane na mogućnosti da evo neka znanja do kojih si ima došao podelim sa gledocima MBS Info kanala. Poštovani gledaci, i naravno, iako imate i dalje nekih pitanja, slobodno stavite u komentarima i naravno ostanite uz naš kanal i pratite naš kanal. Hvala i doviđenja. Vidimo se.